Ivane, moram ti kažem, ovaj kofer izgleda kao ozbiljan biznis. Znaš, kad nekog vidiš majstora sa ovakvim koferom, znaš da će da bude dobro. Znaš da će bude neko rušenje. Neko rušenje. Nešto će da zrada. Da. Jako volim kada dođeš ovde kod nas na Shopster, zato što znam da će naučiti nešto novo i videti neki sjajan novi alat koji može da postigne razne stvari. Ono o čemu ćemo danas da pričamo se zove Heroku 3628, ali je zapravo pneumatska akubušilica. Akumulatorska čekić bušilica. Vidiš, akumulatorska, nije pneumatska. Tako je, čekić bušilica. Dobro, e sad ono što je vrlo zanimljivo jeste da znamo davno da Einhell ima Power Exchange seriju baterija. Dakle, onaj ko već ima neki Einhellov uređaj sa Power Exchange baterijom može da koristi baterije i na ovoj bušilici. Ona inače ne dolazi sa baterijama, upravo zbog toga da bi moglo da se, kažem, modulira. Svi naši uređaj iz ove Power Exchange familije dolaze kao solo. Znači, postoje setove, naravno, ali znači, nema smisla da sve dolazi s baterijom i svaki put kupuješ bateriju. Tako je, poenta je da jednom kupiš, tako je. Prvi put kupiš set, posle toga kupuješ solo uređaja i eventualno ako ti zatreba, radiš dugo, uzmeš više baterije. Odlično, konkretno, da otvorimo ovo koferče, da vidimo taj biznis. Konkretno, današnji uređaj radi sa dve baterije. Dobro. Znači, ovo je naša najjača čekić bušilica. Wow. Znači, mesto za jednu bateriju, mesto za drugu bateriju. Mogu da uzmem u ruku, samo da vidim koliko je teška. Ja ću da... Ovo je lagano. Ovo je lagano i dobro, malo ću da otežem da stavimo baterije. Pa lagano je bez baterije. Pa lagano je bez baterije. Šta možemo da kažemo o funkcijama koje ima ova akubušilica? Ima četiri funkcije. To je, da kažem, standardno za naše čekić bušilice. Na jednom prekidaču imate sve. Znači, bušenje bez čekića, bez udarca. Znači, ako ti treba samo da bušiš nešto, možeš da zavrćeš neke šrafove, možeš da bušiš nešto u drvetu, možemo da provamo kasnije. Imaš bušenje, naravno, sa čekićem, kada bušiš beton, ciglu, nešto, tvrde materijale. I imaš rušenje ili ti štemanje. Možeš da zaključaš leto ili ne moraš. Znači, leto može da se rotira slobodno, a nekad ti odgovara da kada nešto radiš, da ti leto stoji fiksirano, pod nekim uglom, ovako ili onako. Recimo, skidaš pločice, tako je, sečeš ciglu, nešto radiš, znači nezgodno ti je da se ono vrti, nego ti je zgodno da stoji u istom mestu, znači imaš opciju da zaključaš leto. Jasno, naravno ova ručka se može da se rotira i imamo ovde graničnik. Ovo je graničnik dubine kada bušiš rupu, tako je, znači treba ti tipol 50, namestiš na 50 i... I lagano. Tako je. Dobro, sad da krenemo od toga kome je ona namenjena, zato što je akubušilica, dakle, radi na baterije. Dakle, tamo gde ne možemo da priđemo kablovima, tamo gde nema stalnog napajanja strujom, to je zapravo pravo rešenje. Vidi, ja sam se malo razmazio sad kako imamo ove sve uređaje, pa me mrzi da razlačim produžni kabel. Kada radim u kući, gde imam struju, lakše mi je svoj. Ne, toliko sam se privikao da i baterije su generalno toliko napredovale da sve što meni treba da završim pola sata, sat, znači ja ne radim ceo dan. Baterijama drži, nemam potrebe da dopunjavam i tako dalje. Mi ćemo uskoro da pređemo na demonstraciju, jer ti si malo pre rekao, dakle, imam tu naviku, znaš, kad god mi nešto treba da to brzo, a vi, verujem da već imate naviku da sve što vam treba možete da nađete na jednom mestu, slogan je sve na jednom mestu, dakle 011-45-45-400 ili shopster.rs ili samo slikate QR kod na ekranu i za 3 do 5 radnih dana možete vi da imate Heroku 3628, opako. Tako je. Vrlo zanimljiv ovako naziv. To naravno ima veze sa time šta su njeni kapaciteti. Kad pričamo o udarnoj snazi, šta tu možemo da kažemo? 3,2 džula, to je znači, snaga udarca. Dobro. To je u principu ono što ti je najbitnije za samu čekić bušilicu. Radi na dve baterije, 36 volti, zato je Heroku 36/28. To je neka preporuka za maksimalnu širinu burgije koju... Kao, mislim, može da buši i više. Da. Tako je. Dobro, pomenuo se da ćemo imati demonstracije, mi imamo tu i drvo, dakle možemo imamo malo svašta. Da bušimo, malo ćemo da sečemo cigle, a boga mi da bušimo beton. Međutim, ovdje imamo nešto što liči na akvarijum, samo nam fale ribice. Pa, ako želimo da... Aha, ovo je da... Ja. Misliš od mnogo rada i demonstracije. Tako je, vidi, da, danas prezentujem uređaj i ovaj, koji je solo, dobro. Ali mislim da bi ga prodali, trebaju nam baterije. O čemu se radi? Iskoristit ćemo... Izvini, vidim nešto što nisam do sada vidio. Vidim plavu liniju na ovoj bateriji. Ovo je najnovija baterija, vodootporna i otporna na prašinu. Što je u ovom slučaju bitno, znači rušiš nešto, bit će puno prašine, sečeš nešto brusilicom, ciglu, tamo vamo ima puno prašine, znači baterija je otporna na prašinu i na vodu. Dobro, to znači da možemo sad da stavimo u vodu. To su ove sa plavom linijom.
tih bućni pa da vidim. One inače, kao i sve ostale, kao što smo rekli, na 300 plus uređaja funkcionišu, dakle mogu da idu i na one druge Einhell uređaje. Zapravo su kompatibilne i sa onim vašim prethodnim baterijama, koje su takođe sjajne, samo što ove mogu i da... Tako, jedina razlika je što su uporne na prašinu i na vodu, da. Dobro, inače, samo bi bilo, pošto ovdje imamo i Einhellov kompresor, samo bi bilo dobro pre nego što stavimo na akubušilicu, da ih samo malo poslušimo. Znači, da ne bi sada ovde, mislim, svaka baterija ima, tako je, da ne dođe voda u kratkom spoju, znači sve što je potrebno je da očistiš kontakte od vode i možeš da... Dobro, evo ja bih rekao da su za sada dovoljno plivale, ne moramo da čekamo. Dovoljno su plivale. Imaš kompresorče, izdvoj kontakte. Evo sad ćemo biti to. Pa da provam. Buć, buć, buć. Bukvalno izgleda kao zlatne ribice. Idemo malo da izdvojamo kontakte. Evo, kontakte smo izduvali, sad još ja samo da izduvam naočare, pošto je malo prsnulo. I vode. Previše vode. Evo, izduvali smo kontakte, sad ćemo da ih stavimo ovde i da vidimo da li to radi. Pošto se neger u filmu. Radi. Šta hoćeš prvo? Hoćemo prvo da krenemo od mekšeg stvari. Pa ajde, evo, da probamo krunu. Izvini, samo sad kad vidim kako to stavljaš, dakle, to je onaj... Ovo je, da kažeš, brza glava, znači... Samo povučemo, ubacimo drugi nastavak i pustimo. On ima svoj hod, zato jeste čekić bušilica. I evo, recimo, da probamo ovu ciglu. Ajde, stavljamo ciglu. Hoćeš da je nekako fiksiramo, da je ja pridržim ili da je... Pa, ajde, nemaš rukavice, ali da probamo. Evo, sad ćemo da probamo, recimo, sa čekićanjem. Iz mog nekog iskustva ovo bolje radi kada upališ čekić. Dobro. Mislim da će trebati da držiš, ali ajde prvo. Mislim da je dosta. Dosta za demonstraciju, ti si bukvalno mogao da budeš i zubar. Evo kako to izgleda, sad ću to kamera da uhvati, samo da izbacim. I da pokažemo, boga mi, vrlo fin, evo da to kamera malo zoomira, vrlo fino to puši. I hvala ti za ovo, nisam nikad radio nokte, ali... Nikir, manikir. Kaže, sad je ta cigla boja. Ajka, smo već izbušili rupu da malo razbijemo to, da možda se stavi lepa neka utičica ili nešto. Ajde, pa ćemo opet ovde. Ajde. Ajde ovde, može ovako. Evo ovde ćemo i sklonim jako ferče. I koferče, i koferče. I koferče, i koferče. Znači, promenili smo ovde sad na rušenje. Ok. Ovaj taster. I to je to. Ajde, prom. Pošto nemamo zid, slušili smo celu ciglu, ali da je ovo u zidu, ostala bi nam rupa. Ali znaš kako, kad si krenuo ovo da radiš, tačno vidiš kako on to sa lakoćom radi. Rekao si 3,2 džula. 3,2 džula, da. 3,2 džula, a ti si stvarno mogu za zubara. Dakle, gore desna okluzalno. Da, da, da. I ceo zub, ćao. Pa dobro, nije. To je isto kao i cigla u zidu. Stoji zajedno sa drugim ciglama. Dobro, pokazali smo i to šta je sledeća demonstracija. Hoćeš da probaš bučenje? Ajde. Evo imamo ovde neku bugurgiju, ja mislim da je ovo 20. Dobro. Znači, malo manje nego što je kao maksimalna burgija za ovo. Dobro, i šta ćemo sada da bušimo? Hoćemo da bušimo li tamo beton? Stavit ćeš na čekić i ovo, hoćeš ti ili ćeš? Ajde, provam ja. Ajde. Čekaj, recimo, ćeš da bušimo ovaj ovde, ovaj komad. Ajde, ovo ivičnjak je generalno tvrć. Ivičnjak je u stvari, da, to će češće da se buši, ne baš ivičnjak. Pošto imamo dugačku burgiju, ja ću ovo da ti spustim dole. Ajde. I ako želiš rukavice, mogu da ti dam. Pa može, ne mora. Može, ne mora. Dobro, i samo da uprem i pritisnem dugme i to je to. A jesi bušio nekad beton? Nisam nikad bušio beton, na što treba da obratim pažnju. E, vidi, ovde imaš takozvani anti-vibration. Znači, ovde imaš amortizer udarca da ne bi oštetio zglob. Znači, mnogi ljudi kada buše beton, legnu na bušilicu. I pritisnu svom snagom. I ti po zvuku ćeš da čuješ da ona... Ali ne buši kako treba. Znači, treba lagana ruka. Tako je. Ako je samo pustiš, ona će samo da skače i opet neće da buši. Ja zapravo rukama treba samo da je usmeravam i onda će ona da odradi svoj. Treba da pritisneš toliko da ovo uđe, ajde da kažem, do pola. Viš ti sad ovde kad pritiskaš, ona ima svoje kao... Jasno, ima hod. Tako je. Znači, sad treba ti mali osjećaj. Evo ovako.
tako je, recimo. Ajde imamo da li imamo oči za fin. Znači, ako skače, ne valja, ako je napeto, skroz ne valja. Treba da bude negde u sredinu. Ajde vidimo šta znam, da imamo oči za feeling, da li mogu da štepi. Probaj oči za feeling. Ajmo. Kako bi ti ovo ocenio? Treba dve noge. Dobro, kako bi ocenio ovo za sada? Za sada je li dobro? Ajmo. Za malo probušim dole, već. Za malo već i u kuhinju probušim. Ja, mogu da ti kažem, evo sad možemo ovo da prikažemo kako to izgleda, čak i da odložim Heroku 36-28. Sad će malo da pretegne ova burgija. Ovo je da pokažemo kako to izgleda, evo da vidi kamera. Znači, za prvi put sam se pokazao, a? Pokazao si se, s obzirom da ti je kriva burgija, top. Odlično, evo viš. I toplo, naravno, unutra. Pogledaj mi za malo da ga probušim celog, čekaj. Tako je. Da istresem ovu pršinu, evo ga. Impresivno, Ivane, impresivno. Da li imamo još nešto za demonstraciju? Pa ako će porušiš ovo kamenje, mogu da ti vratim špic. Evo ga. E, sad vidiš. Dobro. Opcija koja je sad izabrana je zaključena od leta. Dobro. Ja sada ne mogu da ga rotiram. A sad ga vratim za jedan položaj. Okrenem za jedan položaj, dobro. Tako je, evo vidiš. Aha, sad znači, ona će da ruši i ovo će da se rotira. Sad, postoje nastavci gdje je leto ovako široko zakrivljeno, neka ti odgovara, neka ti ne odgovara. Jasno, dobro, sad ćemo da zaključimo. Zgodno je da imaš opciju. Tako je. Mislim, sad ti je sve jedno, leo ti, aj probaj sad leto. Čekaj, ostavi, ispravi ga, ispravi ga. Evo, možemo ovako, a? Recimo. Evo ga, i sad je zaključeno od leto. To je to, sad ne možda se rotira. Baterije tu, sve na mestu. Baterije su tu. Šta ovde treba da znam? Ništa, tu samo roka. Vidi, pridisak ti je isti. Znači, ako preteraš, ne valja, ako pustiš, ne valja. Znači, treba da bude prava mera. Evo, ti pređi tu da budeš opet nadzorni organ. Ajde. Može, ili imaš preferenciju neko ću? Ovo mi deluje tvrći. Ajde. Ajde imamo. I samo po sredini, a? Pa nemoj baš meni u nogu, aj gledaj s ćoška. Tako. Ajde, ovdje, mogu ovako, a? Ajde. Ajmo, 3, 2, 1. O! Aj, svi idu, za malo dole. Tako je, oštro od leta. U još jedan studio, čekaš malo, mi se sviđaju. Kao sir kad sečeš. Vidi, ja zapeo ovde u sredinu, našu kartinu, možda je ovako bolje skraja. Ja na greškama se uči. Pa, je bukvalno. Što daš meni da probam drugi? Ajde, probaš ti drugi, kamen. Da ti treba rezervna noga? Ne, pa ovo, ne znam, ovo saznat ćemo. Čekaj, ovako. Hvala, Albera. I što znači prava sila. I čovjek koji zna šta radi. Ok, dakle, da ponovimo još jednom. Idealno za sve one koji koriste, koji treba nešto da sruše ili da probuše, ili na vikendici gde nema struje, ili ako ih mrzi da razloče kablove, ili recimo ako montiraju klimu. Tako je, ako montiraju klimu, ako treba probuše, video sam, mi imamo neki promo video gde ovo buši sa ovako velikom onom burgijom baš za beton, za recimo kanalizacijom cev, ili za ventilaciju za kuhinju. Eto, dakle, veći fi. Rekli smo 36-28, Heroku 36-28, jer 36 ima veze sa kapacitetom. Tako je, dve baterije po 18 daju 36. Kapacitet baterije u ovom slučaju našem je trojka. Kapacitet baterije je kod nas iskazan po broju rupa. Recimo, ide od 50-ak sa amper i po do 300 i nešto sa osmicom. Rupe su fi 8, dubina 50. Dakle, u zavisnosti od toga koliko treba da bušimo, tako je, to je neki reper. U zavisnosti od toga biramo i bateriju. Da, mislim, glupo je vreme rada, mislim, možda radiš na prazno do prekosta. Jasno, jasno, pa dobro, zavisi i šta bušiš i koliko ćeš bušiti. Tako je, znači baterije naše se kreću od 2,5 ampera, 2, trojka, u ovom slučaju vodootporna ili obična, četvorka, 5,2, šestica i osmica. Još jednom da kažemo, Power Exchange baterije Einhellove, kao što znate, pasuju na 300 plus uređaja, a sada postoji ova nova generacija sa plavom linijom koje su otporne na vodu i na pršinu. Tako je, to je nešto novo. Takođe, pošto uređaj troši dve baterije, može raditi sa dve različite baterije, ako već imate neke dve baterije u kući. Jasno. Nije neka preporuka, ali u tom slučaju, ako morate, bit će vam kapacitet kao slabija baterija. Recimo, staviš 2,5 i 4, kao da si stavio 2 od 2,5. Ivane, jednu stvar te nisam pitao. Koji motor se nalazi unutra? Kako on radi? Takozvani indukcijni motor ili ti motor bez četkica. To znači zapravo da će da duže traje, je li tako? Manje troši baterije.
manje troši baterije. To je, mislim, poenta generalno. Nema trenja četkica u samu osovinu. I to znači da ima dužu garanciju, je li? Tako je, 10 godina. 10 godina garancije na motor. Da. Prilikom kupovine, sve što treba da uradite je da ovaj ovde, QR kod, ovaj broj ispod QR koda upišete na našem sajtu enhel.rs i sajt će da prepozna koju je garanciju. Znači, daće vam 10 godina na motor, daće vam 3 godine na uređaj ili u profesionalnom, u slučaju da ste firma, kupujete kao pravno lice, jednu godinu plus dve, u svakom slučaju je 3 godine. Odlično. A hvala ti još jednom, ovo je zaista bilo sjajno. Dakle, Heroco 3628 Aku bušilica, koja je... Udarna čekić bušilja. Akumulatorska udarna čekić bušilica. U ovom slučaju, profesional. Profesional, odlično, i videli smo kako koferče dolazi kao solo, baterije već verovatno imate ili... Dolazi kao solo, baterije kupujete po izboru ili već imate i garancije 3 godine, 2 plus 1 za fizička lica, 1 plus 2 za pravna lica. Odlično. Vaše je, kao što znate, 011-45-45-400 ili samo shopsa.rs ili slikate QR kod ugla ekrana iz 3 do 5 radnih dana i vi možete biti ovako vrhunski opremljeni. Zaista volim kad dođeš ovde, Ivane. Ne znam da li to zvuči ovako kao da ja to samo kažem, ali stvarno uvek naučim nešto novo. Od sad znam kako se buši pločnik i kako se štemuje. Dakle, ne iz sredine. Ne iz sredine i prava merka. Odlično. Ništa, sad ću ja još malo da vežbam. Ajde. Hvala ti još jednom. Poslije baterije da vratimo u vodu. Vodu možeš da prospeš, jer da nemam usisivača. Ne znam, ali kad nešto već mogu da plivaju, znaš što da... Pa dobro, tada. Odlično. Možda i kopereš, nisu prašnjaka. E, to je recimo zanimljivo, budući da smo prvo probali sa ciglom i da prijemo crvenu prašinu, to je to. Idemo još malo da štemujemo.